poslovnih obaveza, odnosno zbog ispita smo ušli u gužu, ali eto, nadam se da ćemo imati dovoljno vremena i da danas počnemo sa radom i da otvorimo radionicu. Sa nama je danas večeras profesor Goran Jovanović. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo da oni u ime fakulteta i u njegovo lično ime može da otvori radionicu Tures. Nakon kraćih predavanja ćemo da podelimo neki materijal i nadam se da počnemo sa radom nešto da uradimo za danas. Nije ništa strašno, tako da ne treba se plašiti, shvatite to kao jedan opušten razgovor i bilo bi nam drago da nešto zajedničko, na zajednički način stvara. Profesor, izvolite. Hvala. Još dok uzmem vazduh. Mi smo žurili stvarno uglašavanje žuri, ja sam ako disao duboko. Što možda izbrže nego što treba. Da bismo stigli. Pa dobro, meni je drago da, prvo da je ovo ova akcija sprovedena i da, koliko sam ja shvatio, osnovna namena ove akcije, stvari, namena je da se mladi ljudi zainteresuju za arhitekturu, a da ovde vidim i ljudi koji su već kod nas. I drago mi da su i oni tu, ali je u stvari cilj da mladi ljudi koji naginju arhitekturi, koji imaju želju da se time kasnije u životu bave, da malo prozovu radionicu, malo prilike pokušaju da iskažu sebe ili da probaju da vide otprilike šta je to arhitektura. I moj cilj, danas moj zadatak je u stvari da o tome nešto malo kažem. Malo pričam, da malo predstavim fakultet, šta mi u stvari nešto radimo, i da vas malo zainteresujemo i tako da vam krene ta radionica. Imaćete još nekoliko predavača i neki zadatak ćete dobiti, dogovorit ćemo se, odnosno sa glavnim organizatorom, sa Mirkom ćete se dogovoriti šta bi to bilo, što biste vi radili. Ja sam dao neku ideju, on imao se svoju ideju i dogovorit ćemo se. Pošto je građevinski fakultet u Nišu nekada, davno, 70. godina, da ne pominjem tačne datume, i onako ćemo odmah da zaboravimo, je imao arhitektonske oce koji je živeo jedan period, čini mi se, nekih 5 godina i otprilike uspeo da izvede nekoliko samo generacija arhitekata. Nekim dekretom vlade tada je ukinut i onda je fakultet osnovao odsek visokog gradnje. To bi odsek na građevinskom fakultetu koji se malo više bavi arhitekturom, ali ne u onoj meri koji bi trebalo da budu arhitekti obrazovani. I to je tako trajalo do nekih 10-15 godina i onda je ponovo sazrela neka situacija da fakultet ima sposobnosti, kadar i to, da ponovo krene s arhitekturom i onda je, naravno u saglasnost opet vlade, osnovano arhitektonski odsek fakulteta, nekih 7000 generacija, prvi kad je to krenulo. Je li tako? 95. recimo. Stvar je u tome što je svaka škola arhitekture na neki način specifična. Nigde nije to unificirano i ne treba da bude unificirano. Arhitektura je tako široka oblast da nije dobro, čak i ne bi bilo dobro da se sve škole na isti način bave arhitekturom. Tako da svaka škola ima neko svoju specifičnu, neko svoje obeležje. Mi smo osnovali arhitekturu sa jednim malim brojem ljudi koji su završili arhitekturu, ali smo imali podršku kolega sa odseka građevine, znači sve ono što se odnosi na građevinske konstrukcije, mi smo te predmete preimenovali u arhitektonske konstrukcije, jesu, sve vrlo slične stvari. Statički predmeti, matematike, sve ne oblasti građevinski materijali, sve ne oblasti kojima se inače bave građevinski inženjer su nam bile potpora, a ono jezgro koje činilo arhitekturu, u početku bilo mali broj ljudi, možda 5-6 profesora i nekoliko asistenata, ali vremenom je taj kadar se formirao i danas već imamo dosta jak odsek arhitekture. I za razliku od ostalih škola arhitekture u ovoj zemlji, mi guramo neku našu priču, a to je da budemo što praktični, znači da decu, osnovno buduće inženjere arhitekture, obrazujemo da budu spremni da sutra odmah da krenu da rade, prvo najobičnije elementarne stvari, a da se kroz dalje svoje obrazovanje lično mogu da... Znači da damo osnovu i da oni mogu posle da se dalje, zavisno od toga gde se uklope u kakav biro, da li koji se pretočno bavi urbanizmom ili konstrukcijom ili projektom i tako dalje, da mogu da se to svoje znanje nadograde. Znači gledamo da damo te osnove. Još uvek je svaka škola arhitekture i svaka škola inače boluje od toga da vremenom se stvari nagumilavaju. I onda se profesori recimo
umnožavaju se profesori, asistenti doktoriraju, preuzimaju deo predmeta, pa se onda tu nešto... Onda svaki put se vrši neka ovaj, kako mi kažemo, ovaj, seče se jedan deo, ovaj, mora da se amputira neke stvari koje su suvišne. Mi smo sada u procesu ponovne akreditacije, pošto na svaki pet godina, ako znate, fakulteti sad po zakonu moraju da ponovo podnesu kompletnu dokumentaciju o tome kakav kadar imaju, koliko prostora raspolažu, s kakvim prostorom, tako dalje. I to zove akreditacija, dobio se ta dokumenta, znači fakultet se akredituje za petogodišnju ovaj, da možda funkcioniše nastavu, tako dalje. U ovoj novoj akreditaciji smo gledali da neke stvari pojednostavimo, da izbacimo što je suvišno, da ubacimo ono što je aktualno i tako dalje. Tako da uvijek se vrše neke... To je što se tiče škole. Škola je ranije upisivala 50 studenata na budžetu, a 50 studenata samofinansirajućih. Ali smo, s druge strane, imali jako veliki broj dobrih studenata. Znači, dolaze nam, iz srednje škole dolaze nam jako dobri studenti. Onda, kad podvučemo crtu ispod onog 50-og na budžetu, ispod crte nam ostanu jako, sa velikim jako, brojem poena po 75 osvojenih na prijemnom ispitu, idu na samofinansiranje, a na građevini je obrnuto, tamo jako lako ljudi ovaj, sa malo poena upisuju na budžet, jer nema mnogo interesovanja za građevinu, što isto mislim da je pogrešno, ali takva je situacija. I onda smo, kad smo videli da ima veliko interesovanje za arhitekturu, onda smo tražili od vlade, računajući da nam neće odobriti, mislili smo dobro će nam 80 na budžetu, tražili smo 120. I oni nam odobre, svih 120. Tako da ćemo ove godine upisati 120 na budžetu, a 60 na samofinansiranje i dobit ćemo, za razliku od ranije godine, 100 studenta, dobit ćemo 180, nadam se. Mislim, će biti, tako da će biti jako velika konkurencija na prvoj godini i verovatno će biti veća ovaj podići ćemo malo kriterijum, tako da drugu godinu upišu ipak oni najbolji. Eto, to je što se tiče škole. Znači, profil škole je po meni vrlo praktičan. Profesori koji su nam gostujući, koji dolaze iz Beograda, koji tamo drže nastavu, pa iz Novog Sada isto tako, oni su puni hvale. Znači, oni kad god dođu im kažu, vi ste fenomenalno napravili školu, škola vam je najbolja u zemlji, zato što ste vrlo praktični. Kod nas se uči svašta, teorije neke koje nam nikad studentima neće trebati ili će trebati možda nekome, ali to se može nadoknaditi samostalnim obrazovanjem itd. Tako da su puni hvale za, onako, za onaj koncept koji mi imamo. I ja mislim da imamo jako dobru školu arhitekture, baš zbog toga što smo okrenuti tim praktičnim stvarima. Eto, to je to o školi. Ne bih hteo više da sad hvalim školu. Dobro nam je škola. Kažem škola, mislim škola arhitekture Niška. Još uvek ona nije toliko dugo da postoji, da je ona prepoznatljiva, čak mislim da to i ne treba da bude. Jer jedno vreme je bilo kao Zagrebačka škola arhitekture, to je jedna Beogradska škola arhitekture, koja je specifična po nekim. To su se, istakli su se neki arhitekti pa nekim svojim stilom, pa se možda taj stil toliko bio jak, pa se on pojavio kao boja te škole i onda se to prozvalo, recimo, Beogradska škola ili ovaj, Zagrebačka ili neka druga. Mislim da škola ne treba da ima boju, ona mora da bude neutralna, da bi ljudi kasnije našli sebe. Eto, to je moje lično mišljenje. Tako da u tom pravcu idemo sad. Tamo ima puno ljudi, stotinak profesora i asistenata sad koji svako ima svoje mišljenje. Tako da. Najvažnije je da studenti će dobiti, na ovoj školi će dobiti te osnovne stvari i idemo na to da, ovaj, da se što više pojačava ono samostalno istraživanje i samostalno studiranje. Jer arhitektura danas, ovaj, osim što je vidljiva, tako da god se krećete imate arhitekturu u vidu krugu, ovaj, u da kažem, izgrađenim sredinama, ona je danas mnogo, mnogo dostupnija nego na mojoj generaciji ovaj, preko interneta, naravno. Tako da je čovek danas potpuno ovaj, osposobljen da, ako želi, može da istražuje. I onda bi trebalo da... Ja svoje studente tako i upućujem, odmah upućujem na sajtove, na načine kako se pretražuje internet, kako se dolazi do dobre arhitekture. E sada, kad sam već pomenuo dobra arhitektura, to je za vas verovatno vrlo relativan pojam. Ja otprilike znam šta je za mene dobra, šta je loša, a za ono koje tek ulazi u tu oblast, vrlo je važno da prvo mnogo istražuje, mnogo uči, da bi mogao postepeno da napravi razliku i da gradaciju, dakle šta je to dobro, šta je loše. Ono što je najvažnije u arhitekturi je, po mome mišljenju, kažem po mome, jer se teoretičari, svaki ima neku svoju viziju, je kontekst. Znači, da li se objekat uklapa u sredinu u kojoj se gradi ili nastaje?
imate akontekstualnu arhitekturu, to je arhitektura recimo kontejner. Uzmite recimo kad je neka elementarna nepogoda, naprave one kontejnere, tako pa postave ih tamo. Znači gde god bila ovaj, elementarna nepogoda, poplava u Kini ili vulkan u, ne znam, u Indoneziji, oni postave one tamo neke kontejnere i oni se odmah uklopaju, tako, faktno su neutralni. Znači oni su kontekstualno neutralni. Ali kad gledate neki stacionarni objekat, za neki duži boravak, onda uvijek posmatrate, odmeravate ga otprilike, da li on odgovara tom podneblju, da li odgovara tom identitetu, kako, ili kako kažu stari Rimljani, duhu mesta. Genius loci je latinski naziv. Da li odgovara tom duhu mesta? Sad, to je isto vrlo rastegljiv pojam duhu, šta je duh mesta. Opet treba puno istraživati, gledati oko sebe, voditi računa o tome kako je nastala sredina. Sredina je nastala duži vremenski period, mnogo različitih uticaja je postojalo, je tako, da bi se formirao nekakav stil i nekakav forma nekih objekata. A vi kad gradite modernu zgradu, u istu dilemi da li da neki način, kako da kažem, ponavljate istu matricu, isti potez ili tako neke, ili da dajete nešto novo, a da opet to novo ne naruši ono staro. To su uvijek dileme tog uklapanja objekta u postojeću sredinu, ali kažem, mi govorimo o kontekstualnoj arhitekturi, uvijek je merimo prema tom kontekstu. Sad da ne pričam predavanje za prvu godinu, ako upišete doći ćete pa će čuti dalje o tome šta je kontekst i od čega se sastoji i koji su takozvani uticajni faktori, kako mi to zovemo.